Ovo me se dugo šuškalo. Moment u kojima Sedo Fedić i Dragana Mitar pričaju o nasilju u njihovom odnosu, imali su za drugare priliku da pogledaju tokom današnje emisije gledanje snimaka. Kako je to izgledalo možete pronaći u video prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Ja sam te večeri došao do saznanja o kakvom je nasilju reč. Ona je stajala na vratima i ja sam je pomerio. Ako sam zbog toga nasilnik, u pubu sam šutnuo stolicu, ako je ona udarila nju, onda se ja izvinjavam. Ako je ovo nasilje, ja to prihvatam, to se neće ponoviti. Ja ne znam šta drugo da uradim. Da se vešam, neću sigurno. Neka kaže, to sam tražio ono veče kada su bili novinari. Ona je prošla jedan vid nasilja i ja moram da budem pažljiviji prema njoj. Da, udario sam pesnicom, ali ovde su ljudi milion puta slomili vrat. Jeste, udario sam u svoj plagar i svoju ruku slomio. Udario sam u svoj volan, nikoga nisam oštetio, rekao je Ed. Da, imali smo tu stranu, inače generalno ja ga ne znam u tom izdanju, zato što mene to osjećam se ja loše, rekla Dragana, onda ju je Edo prekinuo. Te stvari izazivaš ti kod mene, devojko. Kada su ljudi u crvenoj zoni, treba ih pustiti, razgovarati i spustiti u zelenu zonu. Ti ne vidiš sebe kako pričaš, ja pokušavam da se odmaknem od tebe. Ako je on u besu, onda sam ja u besu. Ja se sklonim i pustim je, a ona mene nikad ne pušta, nego me namerno turira. I da sam najgori nasilnik, neću raditi ništa što može da naškodi i meni njoj. Njoj je Vladimir ovde ložio da sam ja nasilnik. Ima još nešto što nije rekla, dobacio je Edo. Marko i ti, ona, znate koliko ste lagali, zato bolje ćuti. Kada budem izašao, ja ću pustiti vaše poruke, rekao je Edo Đedović. Zašto smo lagali? On sada ludira na Sinišino nasilje. Reci, šta ti znaš, šta smo Dragan i ja pričali? Osporavaj svoju devojku kao lažljivicu i pravi to od nje. Ja za sve imam dokaza. Dragana verovatno ćuti jer je gospodin otvorio fantomsku firmu koja je Dragana prijavljena da joj ne bi oduzeli deti. To ti laži, ti želiš nju do kraja da ukanališ. On je namjerno izneo ovdje da će Dragana ići sa njim u Novi Pazar da bi u Siniša oduzeo dete. E, to ti gospodine fekalio, rekao je Đedović.